Polazak deteta u školu je značajan događaj ne samo za dete, već i za celu porodicu. To je događaj koji se pamti celog života i na neki način to je prekretnica u životu svakog deteta. A kako roditelji mogu da pomognu svom detetu da se prilagodi školi i da je zavoli, saznaćemo od Danice Radaković, psihologa osnovne škole Boško Palkovljević Pinki u Staroj Pazovi. Na samom početku da nam odgovorite na jedno pitanje koje možda sada postavljaju svi roditelji. Kada je dete u stvari spremno za polazak u prvi razred? Roditelji nekako razmišljaju da li je njihovo dete savladalo sva potrebna znanja i veštine. Znači, šta treba konkretno da zna dete kada polazi u školu? Pa to je onako česta dilema koju roditelji postavljaju, to je pitanja koje ih onako muče, jeste da li deca treba da znaju da čitaju, da li dete treba da zna da čita i da piše, da li treba da ih uče slovima. Zapravo ono što se savjetuje jeste da dete ne teramo da uči da čita i da piše, jer je to nešto što će on učiti zapravo u školi u tom prvom razredu. Dešava se često da deca na adekvatan način ne savladaju tehniku čitanja, pa je onda tu naravno učitelj koji ispravlja to u prvom razredu. Ono što je važno da dete zna kada pođe u prvi razred jeste da pravilno drži olovku, da zna kojom rukom treba da piše, da zna da veže pertlu, da se samostalno obuče, presvuče, da prihvati i pohvalu i kritiku od strane učitelja. Ukoliko dete pokazuje interesovanje da nauči slova, onda je u redu pokazati mu i da možda savlada na nekom ranijem uzrastu, ali ukoliko ne i ukoliko odbija da uči slova ranije, prosto ne treba insistirati na tome, već pustiti zaista da to... Jer ono sa 7 godina jeste zapravo zrelo da savladava i tehnike čitanja i tehnike pisanja. Ono što dete očekuje u školi jeste svakako i period prilagođavanja. Šta mogu da urade roditelji da pomognu svom detetu da se adaptira i da zavoli školu? Da, pa sama adaptacija na školu podrazumeva da dete prihvati školu, da prihvati obaveze s jedne strane, a s druge strane i da roditelj bude tu ta podrška u procesu adaptacije detetu. Isto što je često pitanje roditeljima, kako mi zapravo pomognemo? Pa šta je to konkretno? Jeste, vi svi to lepo kažete da mi treba da pomognemo, ali ne znamo kako. Treba svakako roditelj da pokaže razumevanje, da pokaže razumevanje za strahove deteta, da mu pokaže ljubav, da mu pruži podršku. S druge strane, ukoliko dete ima, znači, strah, ukoliko je plačljivo, razdražljivo, treba da imamo, da kao roditelji imamo strpljenja, da apsolutno pružimo svu neophodnu podršku detetu u tom procesu adaptacije i s druge strane, ukoliko mi kao roditelji imamo neku dilemu, ukoliko mi imamo strahove, svakako to ne treba da pokazujemo pred samim detetom. Znači, to držimo sa strane, za sebe, to dete nikako ne treba da vidi u tom procesu adaptacije. Sam proces adaptacije je individualna stvar. Nekome detetu će trebati više nedelja, nekome manje, zavisi od više faktora, zavisi od toga da li je nekada pre toga bilo odvajano na neki period od roditelja, zavisi i od znači, njegovih vršnjaka, od samog odnosa prema školi. Ono što je jako dobro isto da mi uključimo negde dete u taj proces biranja stvari za školu, pa recimo da, ne znam, u odabiru olovki ili u odabiru ranca. Znači, prosto da to bude, sve to, da budu nekako te zajedničke aktivnosti i roditelja i deteta. Znači, da nikako roditelj ne radi sve to sam, već da zajedno uključi dete i na taj način da dete polako priprema. S druge strane, svakako već je vreme da se uvodi i neki ritam spavanja, ishrane, kako bi dete... što, to je ono što je približnije onome što ga čeka sa polaskom u školu zapravo. Poželjno je da roditelji upoznaju dete i sa pravilima ponašanja koja se u mnogome razlikuje od onih na koje su deca navikla u vrtiću. Pre svega i konkretno mislim na to da dete
tokom 45 minuta koliko traje nastava mora da prati nastavu, da aktivno učestvuje u njoj i da bude koncentrisano. Mm-hmm. Čini mi se da je to u početku najveći problem kod mm-hmm. dece. Da, jer upravo na tom uzrastu decu pažnja drži ta koncentracija apsolutno neki 30 minuta. I recimo kada kod kuće rade deca domaći, njima je 45 minuta i čas će biti ispunjen, znači sa različitim aktivnostima. Dok kod kuće, znači roditelji nikako ne treba da forsiraju dete preko tih 30 minuta u tom nekom početku dok se dete uhodava. I da se prave te kraće pauze. Znači da ide pola sata da radi, pa onda kratku pauzicu. Ta kratka pauza ne treba da bude da on sedi pred televizorom ili za kompjuterom, ne. Mora bude neka fizička aktivnost gde će zapravo detetu opet mozak se aktivirati, opustiti s jedne strane i gde će on moći onako mnogo spremniji da sedne i da, bit će mnogo spremniji da sedne i da radi nakon te kraće zapravo pauze. Uspeh deteta u školi zavisi i od odnosa koje ono uspostavi sa svojim učiteljem. Koliko roditelji mogu da utiču na dete i kako u stvari mogu da utiču da ono prihvati svog učitelja? Pa, roditelji mnogo da utiču na to kako će dete prihvatiti svog učitelja. I kako ste vi lepo rekli, jeste zapravo to način na koji će oni prihvatiti školu, adaptirati se na školu, zavisi od toga kako oni prihvataju učitelja. Svakako ne treba kao roditelji ni da idealizujemo sliku učitelja, a ni s druge strane da govorimo na negativan način o učitelju. Dobro je da, znači, učitelja prikažemo na jedan realan način, da je on tu osoba koja će pomoći detetu da savlada gradivo, da ukoliko ima neki problem da može da se uvek obrati učitelju, da ukoliko nešto ne zna, da slobodno pita, da je učitelj tu kao osoba koja će mu pružiti podršku i pomoći mu da savlada određeno gradivo. S druge strane, ne treba, obzirom da deca na tom uzrastu nekako učitelja doživljavaju kao i najbolje, najpametnije biće, svakako ne treba da uopšte bilo kakav negativan prizvuk, to jest bilo kakvo negativno mišljenje iznosimo kao roditelji o učitelju. Obzirom da je učitelj veliki autoritet za dete na tom uzrastu, svakako da on na taj način i vrši veliki vaspitni uticaj na dete i nije poželjno da bilo na koji način kao roditelji srozavamo autoritet učitelja, jer mi kao savesni i odgovorni roditelji upravo na taj način, što nećemo bilo šta negativno govoriti o učitelju, mi na taj način i stvaramo deteta jedno odgovorno biće, spremno za školu i sa, znači, određenim radnim navikama. S druge strane, isto tako, ukoliko imamo problem sa učiteljem, to ćemo uraditi na samo, porazgovarat ćemo sa njim. Znači, nikako dete nećemo uključivati u čitav taj proces.